precisa se namora i se namora negdje daleko bez nego ideje noć okreju čak na sebe polu živo je teba nas 31. decembra baš na novu godinu Deda Mraz je odlučio da pošalje poklon paketić svojoj Baba Mrazi koja je živjela na južnom polu. Zato je pozvao svoju unuku Filajkatu i poverio joj ovaj nimalo lak zadatak. Pred polazak im je rekao da je put dug i neizvestan i da mora sačuvati paketić u svaku cenu. Crvenkata klimnula glavom. Izašla napolje, uverila se da je divan dan za šetnju do južnog pola, napravila svoju crvenu kapicu, uzela svoje nove naočare za sunce, počešala se pod upenjicu i zaputila na dalj put. Zakoračila u gustu šumu, crvenka pa se setila da iz šume vreba mnogo opasnosti. Yeah. Uje! Mislim kako gusta šuma! Šta imaš u toj korpi, a? Poklon za cveće što je sam uspud ubrala baki. Ubrala baki? I šta imaš još, a? Mandarine. I? Jabuke. I? Kivi. I? Limun. Advokado. Advokado? Imaš papaju. I da imam, ne bi te dala. A ne bi mi dala, a? Ne. Pa ne bi ja ni uzela. Daj tu korpu ovamo, glupa plavušo. Šta se ložiš, Arane? Yeah. Yeah.
Mislim, ovaj, ja se izvinjam što ometam vaš intimni trenutak, ali juri me vuk i straša mi je frka. Svi vukovi neprijatelji su naši prijatelji. Osjećaj se kao kod svoje kuće. Ja, hvala vam, Prasić, ono, kao baš ste gotivni, ej. Mislim, ovo su šokovi, ej. Ludija, supiš, ej. Baš supiš. Alo! Ima li koga? Alo, vlasnici stanarskog prava. Koliko ja poznajem ovu šumu, ovdje bi trebalo da žive neke svinje, a? Svinjogojstvo! Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo, a? Pa ja kad dune vatru sun, srušit ću vam kuću. Ma duvaj, frajeru! Dobro. Dobro. Izvinite. Huh?
Ljudi! Mi nismo ljudi! Mi smo prasići! Dobro, dobro, prasići! Ova kućica je trebalo da se sruši! Tako piše u bajci! Ali ovo nije ta bajka! Ovo je neka druga bajka! Ovo je something completely different! Dobro, dobro! Prasići! E! Čekajte da se dogovorimo, prasići! Šta kažete, evo, imam jedan predlog. Šta kažete na varijantu, evo, na primjer, da vam ponudim 200 kila koncentrata? A? Po kojoj ceni? 500 buđona. Dogovorit ćemo se, pa dobro, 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 evo. 400 buđona. Je li realno? Šta je bilo? Pa šta je bilo? Pa šta ne volje? Evo, ovako ću. 380 buđona, ni pola buđona manje. Eto. Ne. E, svinje jedne. E, prasići! Gice! E, šta je? Ima rešenje! Dogovorit ćemo se! E, gice! E, evo! Šta kažete na sledeću varijantu? Na primer, imam za vas jedan odličan predlog. Daću vam 100 kila mekinja, vi meni crven kapu. Marš napolje! Marš napolje! Marš! Marš napolje! Marš! Marš! Marš na... Marš, čuješ šta ti govorimo? Marš na polje! Marš! Marš na polje! Sutra? Ma šta sutra? Sada!
Čekajte, ljudi, pa čekajte. Evo ga izvešta iz banke, evo. Mekinje su uplaćene. Imam peti primerak, evo. Sutra, s taksom, plaćujem fakturu, čim popunim virman u SDK. Majke mi. Nema ništa sutra. Daj ti nama pare sada, pa ćemo mi sami da kupimo mekinje. Dobro, dobro. Pa nema problema. Odmah ću, evo, sada da vam uplatim žiralno, a? Nema ništa žiralno, nema oralno, nema analno, samo solarno! Ova na sunce, keš! Znaš ti šta je keš? Keš? Kup evropske šampiona. Jao, eno ga Deju Savićević! Gde si ga video? Lukavi Vuk je iskoristio nesmotrenost tri glupa praseta, te se nehajno nasmejao. Ne zna svinja šta je dinje. Znao je Lukavi Vuk da Crvenkapa treba da odnese poklon baki, pa se setio još jedne stare narodne poslovice koja kaže kom obojci Tom i Jerry i uzviknu. Taksi! Are you talking to me? There's nobody. You're talking to me. Si, I'm talking to ti. Yeah. Južni pol. Bežeći od Vuka, Crvenkapa je uletela u pećinu iz koje više nije mogla da nađe izlaz. Pronađem put do južnog pola. Kupi
Kakva je ovo lampa? Ovo lampa. Protrljati tri puta. Tri kruta. Čekajte, treba mi malo vremena. Vrlo dobro, dobili ste još ekstra 10 sekundi! 9 sekundi, 8 sekundi, 7 sekundi, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i ajmo, ajmo, devojko, idemo, ajde, brže, brže! Vaše ekstra vreme za drugu želju je isteklo! Hvala, hvala! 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 I ostaje nam još treća želja! Uopšte uspeti da iskoristi treću želju! Samo hrabro, samo hrabro, devojko! Pa publika je uz vas! Evo! Vreme! Sad! Želim da nađem put do bake! Vrlo dobro! Vaš put do bake nalazi se u ovom pravcu! Pa vam svima bilo je zadovoljstvo raditi sa vama! Duše! Duše! I tako je crvenka pica krenula u pravcu južnog pola. A pogledajmo šta se za to vreme dešava u bakinoj kući. Дай, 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 дай
nego... Da! Idi me, baba, nisi normalno, uplaši me, čoveč. Idi, dete. Idi, baba, uplaši me. Udala, čoveč. Ha, baba, daj glavu, baba, ja sam strašni vuk. Molim. Baba, ja sam strašni vuk i sad ću te pojesti. Baba! Ne čuje baba, sine. Kažem, ja sam strašni vuk. I sad ću te pojesti, babuško. I sad ćeš videti svoga boga. Baba, daj glavu. Baba! Mal ti to meni pretiš? Polga. More, slušaj, Džukelo, jedna sad ću ti pokažem. Znači tako, baba? Tako, tako! Ja! Paketić za mene. Jeste, bako, jeste, evo ga ovde. Ej, bako, slušaj, mislim, da, osmodilo da ti ispričam, pazi ovako, ja sam izašla iz kuće da mraza i onda me je vuk krenuo da me juri i ja sam onda utrčala kod ona tri praseta i mislim, haos, ono, ludilo, one praseće su fenomenalni bili do jednog trenutka, a onda su poludeli i prodali me onom vuku i onda, i onda, i pećina, a tu tek pa fenomenalno tu. I onda sam ja zeznula vuka. Bako, to je vuk, to je vuk, to je vuk, bako. Alo, bre, šta? Videla sam vuka. Pa šta ti si poludila, bre, glupačo, histerično? Pa šta se dereš je? To je vuk, to je vuk, mislim, bako, to je vuk, to je vuk, bako. Dobro, dobro, dete, sedi da se ne ovladi sarma, ajde. Jao, sarma, mislim, haos. Ajde. Preferiram. Pa jeste poludili, bre, šta me, bre, ljudi? Haos. Ajde. Preferiram. Pa jeste poludili, bre, šta me, bre, ljudi? I ti, bakuta, mislim, koje ti fore ovo sa metlo, a? Pa što nisi uzela džubravnik, a? Je, vidio, gle. Aj, sad leti, a? Ajde, leti, leti, a? Je. Čeki. Evo i tebi jedno parče. Pa šta je? Ovo slanina? Pa ja ne jedem masno, bre, šta vam je? Pa gde je kare? Gde je užička pršu? Gde je dalmatinska panceta? Gde je kare Đorđeva? Gde je biftek, a? Šta jedete to tamo? Šta je to tamo? Sarma, a? Pa što ne kažete? Ot! Mango, pa jedan luči. Bako, mislim, sarma je, on ne zna se. Baba, znaš šta?
Možda se udaješ. Jacky! Crven kapo! Deco, da vam kaže nešto vaša baka. Samo slanina car mu spasava. I tako smo najzad došli do novogodišnje sarme. Čiča, miča i gotova priča. Što dobro. Ali će još neko. E, prijatno. Sreća nova godina. E, Vuče, kada škada?